Ukratko, devojke, moram da vam kažem da će imati novu vezu. Tijena, ne, ako pošlaš novu vezu sada, izgubit ću te kao prijateljicu. Knopa, kako to misliš? Ili treba da budem bez dečka čitav život? Tijena, jel ne možeš pokazati svog novog dečka? A, jel zgodan? Pa, iskreno, devojke, još ga nisam videla uživo, ali pričali smo na FaceTime-u. Pa, evo ga, ima čak i psa, jako je sladak. Wow! Da, Dijana, cool je lik, ali ako Smile sazna za ovo, neće preživeti. O, da, sigurna sam da Smile već priča sa novim devojkama. Mislite li da će čekati Dijanu čitav život? Devojke, jeste li zaboravile? Zapravo to je to, baš me briga za Smile-a. Između nas je gotovo. O, da, i također, Luka i ja ćemo ići u šetnju za vikend. To je tako slatko, devojke. Wow, Dijana, jel se on zove Luka? Pa, ako budete šetili pse zajedno, definitivno ću izgubiti drugaricu. Pa, srećno, Dijana, srećno. Pa, hvala, devojke, ali sreća je uvek uz mene. Našla sam tako cool lika. Da, Nasti i meni je super. Svađali smo se 2 nedelje, a sutra idemo u bioskop. Pa da, oprostio sam i Nasti je dobra devojka. Pa, Patriče, o čemu si hteo da pričamo? Bivša me je zvala. I zašto si se javio? Ne, nisam, nazvala je moju mamu. Pa, šta je htjela? Šta je rekla tvoje mami? Pitala je zašto se Patrik ne javlja na telefon i rekla da će uskoro da zove da priča sa mnom. Dakle, Patriče, kada ne zove, moraš da joj kažeš da si u novoj ozbiljnoj vezi. Razumeš li? U redu. Moram da zapamtim ovo. Ozbiljna veza. Patriče, zašto moraš da zapamtiš to? Zar me ne shvataš ozbiljno? Shvatam, zaista shvatam. Kad dođe, reći ću joj gotovo. Skroz je gotovo između nas. Kukavice, reci svom drugu da ne nosi žutu jaknu. Ej, Julija, šta sad? Ne mogu da hodam u žutoj jakni. Ne, brovas, ti ne možeš, jer smo kukavice i jakar. Pa, i svi misle da si ti Julin drugi dečko. Zapravo, žuta mi je omiljena boja. Ako ti se ne sviđa, možeš da nosiš zelenu. Julija, ko će platiti za tvoje keksiće? Ovo žumance? Šta, Ajs, kakva žumanca? To je kukavica, moj voljeni momak. Ajs, misliš da sam ja sa Julijom sada? Ej, nisam sa njom. Ne znam, svi ste žuti ovde, zbunjen sam. Vidiš, bravasti, svi misli si ti Julijan drugi momak. Bravasti, šta imaš ispod jakne? Majicu. Skini svoj žuti doks i nosi samo majicu. Ajs, moram hitno pričam za tobom. Smiley, to je loša ideja. To ti je dobra ideja, ona poštuje samo Ajsa. Smiley, šta ima, nisam flertovao sa tvojom Dijanom, imam sjajnu vezu sa Nastijom. Ajs, Ajs, ne pričam o tome, moram što te pitam, molim te, pomozi mi. Molim te, Ajs. Pa, ako mogu da pomognem, pomoći ću. Nastija, nemoj da viriš. Dijana, Dijana, sjećaš se da si mi obećala masku? I meni, i meni. Tako si ljubazna danas. Dijana, nije trebalo da im kažeš za momka, jer će sad stano da te mole za sve. Devojke, obećala sam vam tako da ću da vam dam maske po poslednji put, ali nemojte više da ih tražite. Nemam tonu šminke, okej? Okay? Poslednji put. Hvala, Dijana. Dijana, pa ja stojim pored tebe, tvoja drugarica. Slušaj, draga drugarice, tebi sam dala toliko maski, ne treba da se žališ. Dijana, pa poslednja maska. O, Dijana. Dijana, čujem da je tvoj dečko ponovo sloboda. Jel, Smile već single? Blondi, jesi li zaboravila? Meni se sviđa Smile, ti imaš dimu. Kako oni već znaju? Nemam ideju. Šta vas briga, devojke? To, slušaj, Zelena, kako Dijana uspeva? Tek što je raskinula sa Smilom, a već ima novog momka. Dobro što ima novog, ona ima novog, a ja ću uzeti starog. Zelena, zamisli, ti, Smile i Dima i ja ćemo biti najcool parovi u školi. Tako će i biti, Blondi. Ljalja, drži vrata. Držim ih, držim ih. Ljalja, mogu li da nosim ove ukosnice i ove patike? Šta misliš? Pa Jano, ukosnice su cool, možeš da ih ukradeš. Ali ne bih nosila patike jer su njena smrdljiva stopala bila u njima. Ne, mirišu nam novo. Verovatno ih je nosila samo par puta. Jano, jel stvarno hoćeš da ideš na dejt sa brovastim u Dijaninoj odeći? Shvatit će da to nisu tvoje, nego njene stvari. Šta onda da obučem? Zar ne razumeš da brovasti voli kada je sve u šljokicama i dragom kamenju? Jano, smiri se. Nekad si bila sa brovastim. I video te je. I bez šljokica i bez dragog kamenja. To je bilo tada, sad hoću da sijam. Nastaniče, majke, ste li zauzeti? Moramo da pričamo sa vama, morate da nas razumete, kao muškarac! Wow, narode, sad ste me zaintrigirali. Morate da pričate sa mnom, pa ajde da popričamo. Nastaniče Mike, Blondi flertuje sa mnom. Dima, cool je kad devojke flertuju sa tobom. Pa znate, Dima ne želi da ona flertuje sa njim. A ona jako flertuje. Dima, samo kaži kako je bilo. Poljubila ga je sa jezikom u toaletu. A ja to nisam hteo.
Dima, ti si muškarac. Pusti ako ti se ne sviđa da se ljubiš sa njom. Pa kako nastaniče, majko? Ona je jako visoka. Ona je mnogo viša, ne može ništa da uradi. Dobro, narode, bežite. Dok vam još traje pauza, neću sa vama da pričam o ljubljenju. Dakle, nastaniče, majk, tako ćemo. Nećete da mi pomognete. Dobro, dobro, Dima, hajde, idemo. Kostija, gde idemo? Ništa, izgledat ćeš morati da budeš sa blondi. O, teško je sa tinejdžerima. Bilo bi bolje da predajem mlađim razredima. Opet si tu! Kostja! Ćao, Dima. Okej, Dima, čekat ću te u kafiću. Ne želim da se ljubim. Dima, ne razumijem zašto ne želiš da budeš sa Blondi. Ja ću uskoro biti sa Smajlom i ti i Blondi i mi ćemo biti najcool parovi u školi. Ne želim da budem ni sa kim. Hoćeš. Zar on stvarno neće doći? Ako ne dođe, ići ću ja po njega. Doći će Smile. Nadam se će pristati da preda taj poklon. Košarkači, zašto ste me zvali? Rećete mi brzo jer sam ostavio kafić otvoren. Sve će pojesti dok nisam tamo. Konačno, ukratko, Esa, evo ti ovo. Šta je to? Poklon. Za mene? Hvala. Šta, moraš da ga proslediš. Ajs, ako stvarno misliš da je ova slatka kutija za tebe... Zaista se grdno varaš. Šta? Narode, zašto mi se smejete? Ne, Ajs, prekini. Ajde, ozbiljno, treba da je predaš Dijani. Molim te, predaj. Zašto ja? Zar ne možeš sam, jel se plaši? Slušaj, Ajs, složili smo se u kafeju da ćeš mi pomoći. A sem toga, Dijana te poštuje i prihvatit će ovaj poklon od tebe. A šta je unutra? Pa to je za Dijanu, to je tajna. Okej, proslediću ga. Tu, narode, osjećam da ćemo se Dijana i ja uskoro pomiriti. Sad možemo da imamo trening. Hajde. Idemo. Konačno, Smile. E, deco, spremite se za čas i izvadite sveske i zapišite temu časa. Nastavnice Fiona, ja nemam svesku. Neka neko, molim vas, da zelenoj svesku, inače će izbaciti kroz vrata. Pa Ljalja, zove ga. Tako ga nastavnik ne pusti, šta ćemo onda? Jano, ako ja pitam, pustit će ga. Ja sam najbolji učenik u ove škole. Znaš šta ima novo? Skoro pa sam u vezi sa Dimom. Baš me briga. A Dijanu je stvarno baš briga. Dijanu je baš briga već duže vremena. Devojke, prestanite da pričate. Zdravo, nastavnica Fiona. Može li provesti da izađe na par minuta? Zdravo, Ljalja. Zašto? Pa vidite, treba mi da mi pomogne da pomerim Dušike iz teretane, a on je najjači mladić u ovoj školi. Molim vas. Okej, provesti, izađe, pomozi Ljalji. Zašto ja? Nek sama pomeri Dušike. Bravo, si je najjači. Devojke, nastavljamo sa časom, ništa nije smešno. Brovasti, čekaj. Brovasti, čao, to sam ja, tvoja Jana, tvoja bivša. Jano, već sam ti sve rekao, sve. Brovasti, jesi li dobro razmislio? Samo vidi Janin outfit, to je uradila za tebe. Da, Brovasti, za tebe. Zapravo, znaš koliko su ove minđuše teške, ali trpim, uradila bih sve za tebe samo da se tebi sviđa. Da, ozbiljno, te minđuše su ogromne, ali ne sviđaju mi se. Brovasti! Ostavite me na miru, zvaću nastavnicu Fionu sada. Ljalja, zašto ga nisi zaustavila? Pa Jano, mnogo mi je žao, ali tvoj Brovasti ima očajan ukus. Jako smo te lepo sredili, a ja ne želim da imam probleme sa nastavnicom Fionom. Nastja, rekao mi je da sam najlepša devojka koju je ikada video, to je tako slatko! Dijana, to je cool, naravno, ali je li okej da pobegnemo sa časa? Nastja, gladne smo, idemo da jedemo, a onda idemo na čas. To nije u redu sa mnom. Dijana, idi da jedeš. Hej, Dijana, šta je ovo? Nisi mi dala da nosim ovaj dres, a dala si ga Jani. Ne, Nastja, nisam joj ništa dala. Jano, slušaj, šta radiš ovdje u mom dresu, u mojim patikama i sa mojim minđušama? Ljalja, šta da radim? Dijana, savjetujem ti da ne pričaš sa Janom sada. Prolazi kroz jako tešku situaciju i momak je odbija već peti put. Poludeće od njega. Briga me što će da poludi. Sačekajte, devojke. Dakle, preturali ste mi po ormaru. U mojoj svlačionici. Strašno. Dijana, oprosti i zaboravi. Ljalja, idemo u toalet. Reći će nastavniku majku da uzimate tuđe stvari. Hajde, Nastja. Ajs, ćao! Napravi nam nešto ukusno, gladne smo kao beskućnici. To će biti naša mala tajna, nemoj reći nastavniku majku, molim te. O, Dijana, moram da pričam sa tobom. Nastja, moraš li da izađeš, molim te? Šta? Ima li nešto što ja ne znam? Nastja, imam novog momka, znaš to? Nije same ne razumije. Nastja, molim ti, izađi, ovo je jako važno. Sve ću ti objasniti posle. Šta? Okej, ali jako me plašite. Okej, Dijana, ovako. Ovo je za tebe.
Ajs, šta to radiš? Šta se dešava? Dijana, otvori. Ajs, znaš, imam novog dečka. Dijana, otvori, sve ću ti objasniti kasnije. Okej. Okay. O moj Bože, Zeka, tako slatko. Hvala ti, Ajs, kako si znao da volim Zečiće? No, Dijana, Smajl te voli, voli te jako, voli te puno. Ajs, kakve veze poklon od tebe ima sa Smajlom? Kako sladak Zeka, stavit ću ga kod ogledala. Dijana, slušaj me, Smajl te voli i zamolim da ti dam ovaj poklon. Pa, kaže Smajlo da je Zeka sladak i zapravo da me voli sam bi mi dao Zeku. Pa, mogu li da uđem sada? Hoću da jedem. Narode, narode, šta ovo znači? Može li neko da mi objasni? Nastija, nije to što misliš. Ukratko, Smiley zamolio Ajsa da mi da poklon. Sjajna ideja, zar ne? Ajs, je li to istina? Da, jeste, Dijana, on te jako voli. Ja bih mu oprostio da sam ti, znaš? Ajs, molim ti, idi napravi nam nešto da jedemo. Dijana, razmisli o tome. Dijana, jel ti stvarno treba novi momak? Pa pomiri se sa Smajlom, on te zaista voli. Nastija, iskreno, i on meni nedostaje. Pa, Dijana, sada znaš šta da radiš. Okej, da idem? Hajde, brzo, trči! Nastija, da li si mislila da sam flertovao sa Dijanom? Ajs, da sam mislila da flertuješ sa Dijanom, već bi to znao. Okej, donesi mi nešto da jedem, gladna sam jako. Dijana? Da, Smajl! Dijana, jesi li ozbiljna? Da, Smajl, jesam. Slušaj, hvala ti. Zeka je presladak. Dakle, opraštaš mi? Pa, izgleda da da. Narode, da, da, da. Zamislite se, Smajlom sam ponovo i budala sam. Mislite li da sam donijela pravu odluku ili ne? Lajkujte ovaj video, pretplatite se na kanal i pritisnite zvonce. Vidimo se svi uskoro. Ćao!